U prepunoj hali osnovne škole Dušan Radović, košarkaški klub Ratnici okupio je svoje najmlađe članove iz nekoliko niških škola i omogućio im da se druže, ali i takmiče. Par stotina dece, neki po prvi put, osjetilo je draž nadmetanja i navijanja u fer i sportskoj atmosferi. Igram malte ne od detinjstva, ali treniram jedno 3-4 godine. Treniram skoro oko nekih 4-5 meseca. A ja sam mnogo sporta prekonsuti trenirala i nekako nisam mogla da nađem ono što mi se najviše sviđa, pa sam probala. Našla sam košarku i najviše mi se dopala, pa sam joj počela trenirati. Neki treninzi su naporni, neki su onako laki, nekad spremamo pred utakmicu trening, imamo dosta, igramo 5-5 onako u utakmicu i tako. Klub je odličan, trener je na svemu da uče. Dosta sam toga naučila i sad pravimo bolju igru ovako i selekciju. Dobro se slažemo, dobri su igrači, treneri su okej, super su i tako. Super, drugarice su tu, trener, super je. Kao tim smo uspešni, imamo i pobede i kad smo izgubili nekad utakmice, ali to je sve gradi jednu košarkašu karijeru, da kažemo. Radnici u školama košarke okupljaju više od 350 dece sa teritorije grada Niša, a na ovoj manifestaciji učešće su uzeli najmlađi dečaci i devojčice od 7 do 11 godina. Pre svega cilj ovog takmičenja je da se oni međusobno upoznaju i da upoznaju pravila na utakmicama i da osete tu neku čar takmičenja međusobnog i da se nadmaše jedni protiv drugih. Znači, to je bio taj glavni cilj. Pored toga, na kraju svako dobije nagradu za učešće. Mogli bismo rekli da se vide po neki talenti, tako da samo vrednim radom i trudom ćemo moći u narednom periodu to da i potvrdimo. Radnici su jedan od retkih klubova koji imaju izbalansiran odnos prema svim kategorijama kluba, a ovakve manifestacije su prilika da se poveća sinergija među njima. Pa mi smo s početka godine organizovali nešto slično na Kamenjičkom Visogore, akcija se zove Ratnički na Kamenjički. Tadi smo da napravimo neku sinergiju među mlađe kategorije i seniorskog tima, tako da smo tada tog dana kao i sada bili maltene ceo klub. Bio prisutan kako bi se svi međusobno poznali i predstavili se široj javnosti kao jedna košarkaška porodica. Mi smo imali ranije problem taj da smo imali taj neki disbalans između senior i mlađe kategorija, sada smo to nekako uspeli da konsolidujemo, da postavimo na neke zdrave temelje. Kako se klub raste i razvija, svakako će biti fokus i na jednoj i na drugoj strani. Paralelno imamo dosta tu škola košarke i nadam se će s te masovnosti proizići kvalitet i da sutra ta deca, krajnji cilj je da budu seniorski igrači u našim pogonima. Seniorski tim Radnika je uzor i smernica kojoj svi članovi kluba teže, a oni su ove godine ispunili sve zacrtane planove. I više od toga, pa su i ciljevi za narednu sezonu povećani. Ambicije kluba su svakako ostvarene, cilj je bio da budemo u pet ekipa, uspeli smo da budemo četvrti. Jedna uspešna sezona sa dobrim igračima, svakako je preduslov bio prethodna sezona gde smo igrali sa mladim igračima. Prošle godine u ovo vreme smo doveli par iskusnih igrača i odmah se to odrazilo na rezultat. Ekipa prošle godine je stvarno odradila svoj posao onako kako se od njih i tražilo, kako su svi očekivali. Eto, završili smo četvrti sezonu i mislim da je to korektno bilo ove godine. Moglo je naravno bolje, ali generalno svi smo zadovoljni i ekipa je bila super. Nemamo nikakve zamerke ni na koga. Mi, evo što možemo vidjeti danas, veliki broj dece, veliki broj igrača u mlađim kategorijama i zaista bez lažne skromnosti nadamo se sledeće sezone zapravo da u ovo vreme proslavljamo ulazak u viši rang i to je svakako neskrivena ambicija i uprave kluba i mene kao trenera i igrača da uz par pojačanja pokušamo da napadnemo prvo mesto sledeće sezone. Što se mene tiče, ja definitivno ostajem u Ratnicima i nadam se da će sledeća sezona biti uspešnija od ove i naravno, kao što je rečeno u klubu, cilj je da se uđe u B ligu i da ćemo sve od sebe da to ispunimo. Mi smo svakako mladi ambiciozan kolektiv, ne plašimo se ni ulaska u viši rang, ni šta nas tamo čeka. Prevashodno to je jako bitno da imamo ekipu na prvo mesto, a onda sve to što je i van kluba, financije i sva ta podrška koju imamo na baneru kluba može se vidjeti. Mi imamo zaista onako jedan put sponzora, jedan put prijatelja kluba koji zaista u dobroj meri pomažu klub
tako da se zaista ne plašimo ulazak u veći rang i šta god da nas čeka, mogu da kažem da smo spremni i organizaciono, nadam se, igrački kroz sledeću sezonu za ulazak u veći rang. Iako je jedan od mlađih niških košarkaških kolektiva, Ratnici su primer kako se strpljivim i planskim radom korak po korak gradi klub koji iz godine u godinu napreduje na svakom planu.